Pa sigurno da se odvaraju i njoj, da budu tu uvek, da ne znam ja šta, možda i neki kućni prijatelj, ja ne znam, svašta se sad tu pričamo. Posle tog izbora bila jedna sramota u kojoj većina njih zviždala, a malo njih tapšalo. Sramota koja je same ljude iz organizacije potresla i mislim da sve to nije u redu, zato što se to, eto i dan danas se priča o tome, posle 2-3 godine meni ljudi sreću, ja znam da isto one godine bili, ne znam, isti Šarma, stvarno sramota i ne znam ni ja. Mislim, to nije nešto što ja pričam, to je nešto što pričaju drugi ljudi. Što se priča po gradu, jeste. Da li si gledao izbor za mistera koji je održan u Paradizu? To si trebao. Jesi gledao? Ne, čega ti? Kada su sa peškirima izlazili napolje? Ne, nisam to, nisam bio tu. Mato sam bio u inostranstvu, nisam. Dobro je da nisi pogledao. Da li ti Vesna Jugović simpatična sa onim njenim kikicama? Meni ona nije simpatična uopšte, ja nju eto kroz posao sam je video 2-3 puta, jedna temperamentna žena koja je tako malo nadobudna, koja je malo drska i jednostavno arogantna svojim ponašanjem, sa tim nekim tehnikama, ode u ćošak 2 minuta pa se skoncentriše, pa se smiri, sve govori da je reč o nekoj ženi koja je koja ima neke poremećaje, ja ne znam kog tipa. Da li je istina ono što je što se priča da ona svoje misice vodi u društvo nekih starih muškaraca od 70 godina koji pričaju samo o seksu i o ničemu drugom? Pa sigurno da jest. To je neka vrsta trgovine belim robljem. Znate šta, to je jedan od načina, da kažem, sposobne Vesne Jugović da nađe sponzora. Znači, kod nje u njenoj agenciji su nekad i stanovane neke devojke koje su izlazile na večeru sa tim njenim sponzorima. I to se zna i tu nema šta se priča. Da li je to samo večera ili imaš nešto? Ja nisam nikad bio na takvom tipu večera, ja samo znam devojke koje su odlazile na večere, ali normalno u svakom slučaju ne vidim spominje imena, ali o samom principu i radu Vesne Jugović tu ima oko hoda se priča. Dobra. Afera jedna čitava. Ja se nadam da će se oduzeti ta licenca njoj, da će se dati nekom perspektivnom mladom čovjeku koji vodi neku agenciju. Evo ja sad znam Mladen iz Barona, vodi sasvim fin ovaj posao u Novom Sadu gdje je stvarno teško raditi, da se njemu dodane neke licence, da se to organizuje na nekom višem nivou, da konča Novi Sad malo. Da. Dobro, vratit ćemo se sada nekim svetlijim temama, Vesnu ćemo ostaviti po strani. Čuli smo kako si zabavlja u inostranstvu, a mi ćemo sada da pogledamo, da ti iznenadimo jedan snimak od nedavno održane žurke u Novom Sadu, da vidimo kako si se ti proveo to veče. A gdje je televizor, kako ćete mi iznenaditi? Sad ćeš da vidiš, sačekaj. Gde ste vi, Lada? Gde ste, kanal 9, šta radite? Gde, stani, reci! Evo, provodimo se, došli smo ovdje da podelimo ovu proslavu sa rukometašima. Ti si odličan kao i uvek. Molim! Ti si odličan kao i uvek. Da, pa najećem uvek kad su neke žurke, naravno. Usitira! Molim! Šta je? Kum, jao, kume, mazno si mi piše! Dobro, ništa. Lado, ti pio nešto večer? Pa kao i sve pijemo uz ovaj... Da ispoštujemo ove rukometaše, normalno da pijemo. Hvala Bogu. Šta si pio? Evo, pije smo crno vino. Au, Cvele, ali si bio i nemiran. Pa šta si pio to veče? Nismo krenuli. Šta si pio to već? Pa šta sam pio? Pili smo crno vino, eto, proslavljali smo malo. Ja na svoj način, evo, ovaj pehar ovde, pošto sam da i stigao, mislim, te nedelje sam i stigao. Koliko si popio crno vino? Pa ne znam, čašu jednu. Da, ko te vozio kući posle žurki? Ko me vozio? Ne sjećam se, dragi moj. Taksim sam išao. Odlično, taksim, vidi se da si svetski čovek. Pošto si svetski čovek, želela bi da mi prokomentarišeš sljedeće ličnosti. Hajde, jesi spreman? Jesu. Prva ličnost, Mladen Baron. Ma otkud baš njega kao prvu ličnost? Eto, pa zato što smo ga gledali malo pre na snimku. Aha. Pa ništa, ja sam već malo pre rekao za njega da je stvarno... Samo kratkim crtama. Da kažem, da, mladi, perspektivan čovek, da vodi tu agenciju, znači maksimalno dobro koliko može da se vodi u jednom Novom Sadu, s obzirom da je stvarno teško naći i prostor i teško, mislim, nije toliko prostor koliko je teško naći i sponzore i klijente da se bilo šta organizuje, eto. Znači, jedan plus, Mladen Baron. Nataša Bekvalac. Znači, otkud sad ona? Hajde, Nataša, naši novosađeni. Dobro, novosađeni. Samo novosađeni, u Zoom, za sad. Nataša Bekvalac isto, znači, jedna devojka s jakim potencijalom, možda s najjačim potencijalom, sad smo baš i komentarisali to pre par dana, što se tiče muzike kod nas.
Znači da, da izda, da, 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 što se tiče ovog CD-a i ovog svega, očekujem da napravi jedan boom, znači za nedelju dve dana, u svakom slučaju ovaj, dobro izgleda, dobro se oblači, ovako pozitivna je kao osoba, znači kad izađe super je zezanje, stvarno nemam nikakvih zamerki. Sledeća osoba, osoba broj 3, Svetlana, Miss Svetlana. Plus ili minus? Miss Svetlana, ja tu ženu lično ne poznajem, ja nismo se nikad ni upoznali. Ovaj, ja tu njenu reviju sam neku već prokomentarisao kao vrlo neuspelo, svaka čast za prostoru izvršnu veću. Ne znam kako je to dobila, a koliko ja znam to je zabranjeno. Da se tu rade revije od zadnje put kad je radila Verica Kočević. E sad ne znam stvarno kako ona to dobila, ali sama revija bi ima stvarno znači, plus veliki ili minus. Minus. Veliki minus. Što se tiče te revije, ja nju kao dobro. Osobu ne znam, ne bih da komentariš. Dobro, i Robert Čoban. Kao poslednja osoba u ovom nizu. Pa je, to čovjeka sam isto upoznao, ovaj, Roberta sam upoznao skoro na tim nekim manifestacijama i događajima i koliko sam mogao da primeti pozitivno se zeza, pozitivan da. Lik, skoro znam pozitivac. Da. Kako ti se čini mod na scenu u Novom Sadu? Mod na scenu u Novom Sadu? Pa eto, kažem, koliko mogu ljudi se trude, znači tako, zavisnosti tako. Od sponzora, od svega znači. Ostalog. Toliko će biti para, toliko će uloženo biti u scenu, tako da sama modna scena znači nema ni blizu onog maha kao što je u Beogradu, a Beograd opet nema ni blizu onome što je u svetu. Dobro, koliko te vređa ili da li te uopšte pogađa priča da su skoro svima nekeni homoseksualci, a ukoliko nisu da će da to moraju da postanu? Pa znaš kako, ne mora niko ništa da postane ako neće, mislim da je to jedan predrasud u tim manekenima koji nije tačan. Znaš šta ljudi vide ja modne kreatore i onda sude na osnovu modnih kreatora? Jest. Znači većina njih je ili su dizajneri, znači fashion dizajneri, to jest kreatori, ili su vlasnici agencije, ili su bukeri, ili su fotografiča. Ali među samima nekenima, ja do sve što sam bio, možda je bio jedan dečko i to da smo sumnjali da je onako malo zastranjen, ali je to, na primjer, 150 muških manekena koji sam ja ovako, da kažem, sretao i video u modern house-ima, znači neki su stanovali u jednom hotelu, neki u drugom, ali smo se zajedno družili u gradu kad izađemo. Dobro. I samo je možda jedan od njih bio da je malo bio na tu stranu. Feminizirano. Da, ali čak nije ni bilo nekih para. Tako da je stvarno retko među samima manekenima, više među kreatorima, kao što si rekao i bukerima.